Pozdravljam sve, 12. čas. Kratka tema. Ona se zove Sve je ezoterija. Ja bih htio danas da objasnim malo više o ezoteriji iz svog pogleda. Opet, da bi krenuo objašnjenje, ja ću podeliti vreme napred, vreme nazad. Znači, analogni svet, digitalni svet. Smatrajte da 2020. upravo ta prelomna godina gdje se prošlost završila i sad smo zakoračili u neku budućnost koja će se kreirati. A šta je sa ezoterijom, metafizikom, parapsihologijom? Sve ono što smo imali tokom celog postojanja u našoj prošlosti, što u 20. veku se potiskivalo na sve moguće strane, i šta će sa tom materijom biti sada? Sad, u 20. veku ljudima krenuli da objašnjavaju sve je to laž, što ne postoji, ni u kom smislu ne postoji, to je čista fantazija, čak i neki segment koji se zove placebo su nazvali placebo, ko da je to neka greška. Što je potpuno apsurd. Ako biologija ima takav efekat da prihvati nešto drugačije, i to se implicira i to radi, znači to je realnost, nego medicina formirala, na primjer, u stvari ne medicina, farmacija je formirala tu hemiju, da bi prodala hemiju kao hemiju mora da bude placebo efekt, ali to nije bitno, to ne potpada pod ezoteriju. Sad, i ezoterija za nas u prošlosti je bila mistika, magija, bajka, znači nešto što je nemoguće, ali je možda moguće ostvariti zahvaljujući ljudima koji su se rodili sa određenim, obrate pažnju, osobinama i mogućnostima. Jako interesantna bila materija, svi su očekivali neka čuda, znači sve to bilo bajkovito. Šta se događa sa ezoterijom? Svet novca se menja, svet politike se menja, svet ekonomije se menja, čovjek zakoračuje u novu budućnost. Šta će se dogoditi u svetu ezoterije? Iz svog sopstvenog znanja i iskustva ću reći, mi, civilizacije, idemo ka ezoteriji, ka razumevanju procesa koji mi ne možemo da registrujemo svojim očima, ušima i tako dalje. Na sve moguće načine mi pokušavamo da smislimo instrumente, šta god, da bismo detektovali neke događaje koji nisu toliko vidljivi. Znači, ezoterijske događaje. Tako se formira svaka nauka. Ona pronađe efekat koji do sada nije bio viđen, adaptira ka svojim, pazite, očekivanjima i planovima, znači iskasapira taj efekat i zove to nauka. Najbliže ezoteriji se nalazi upravo nauka, nego ona to uvek izmodifikuje adekvatno potrebama civilizacije. Adekvatno. Sad, digitalni svet, on je jako blizak ezoterijskim procesima, zato što digitalni svet je užasno brz, on je kratkotrajan. U digitaliji niti emocije, niti smisla, niti ništa. 0,1, 0,1, 0,1. Znači, od tih Lego digitalnih kockica se može formirati apsolutno sve. U analognom svetu, gdje smo bili, on je bio vrlo ograničen, što u brzini svojoj, što u svojoj kompleksnosti. Znači, mi smo doživljavali svet emocionalno. Ne kažem to dobro ili loše, mi smo tako mogli. A sada zamislite da u digitalnom svetu mi možemo da doživimo svet ne zato što smo navikli na te emocije koje mi imamo, nego mi možemo da formiramo emociju koja najkompatibilnija, što za svet, što, na primjer, za mene. A ne formiram samo zato što samo to i znam, to mi se sviđa i onda imam traume zašto svet ne prihvata tu moju emociju. Ezoterija također će se modifikovati. Ona će postati digitalna. Znači, digitalan jezik će omogućiti unutrašnjim biološkim i prirodnim procesima da se zbliže. Što znači, sada zamislite te eksperimente, ja sam krenuo već da radim. Zamislite kako će raditi neki digitalni bioenergetičar, ne znam ni da kažem, u nekoj budućnosti.
On posmatra čoveka ispred sebe i njegovu bolest posmatra bukvalno kao kompoziciju digitalnih cifara. 0110. Da, zato on treba da zna kako se to radi. Ali on će tako posmatrati, bukvalno kao na kompjuteru. I onda on će vidjeti gde se nastaju konflikti 011001. I pojam bolest će se razmatrati kao poremećaj, neki delimični poremećaj programa određenih. Imajući mogućnost digitalizacije ezoterije u glavi, on će samo formirati te mikroprograme i uploadovati. To isto radi i danas, mene danas, već koliko vremena, svaki internet, svaki kompjuter, čak i ovaj telefon. Vi sada mene vidite u digitalnoj formi. Sad ja vas pitam, da li vi mene vidite? Vi ćete reći da. Realno vi mene ne vidite. Nego vi vidite ekran. I na ekranu se nešto 001 se događa. Nego sve ostalo, vaša percepcija ili još bolje, vaš unutrašnji kompjuter performira i adaptira ka svom nemišljenju, ka svom načinu akceptiranja realnosti. Znači, u pitanje da li sada ja sa vama razgovaram? Realno ne. Da li ovo što vi vidite je realnost? Realno ne. Zato što je na kraju krajeva snimak. Da li Ruben realno postoji? To nije ni bitno. Da li on postoji ili nije. Bitno što se sada ide upload. Evo, sa moje strane, konkretno u vašu glavu. Kako će vaša glava procesirati to i primati, to je vrlo subjektivna vaša stvar. Ali sada zamislite, evo primjer, da ja imam mogućnost da transferišem u zvučnu formu, mi to zovemo reči, neke određene mikroprograme, samo njih kodiram u zvučnu reč, na primjer A, U, S, K, S, M, M, T, K, F, L, N, M, N, S, T. Ušlo u vašu glavu, dekodira se nazad i taj mikroprogram, na primjer, je onaj koji treba da popravi programe rada, na primjer, vašeg želuca. Samo kodirano. Zar to nije lečenje? Evo, ispada, ti uzmeš u nekoj budućnosti, taj svoj budući mobilni telefon, ovako uzmeš, evo ja uzmem u ruke, imam glavobolju sad, banalnu stvar. Imam glavobolju, idem na software, znači Heal Me. Evo, software, Heal Me. Izleči me. Izaberem segment biologije, pritisnem, tamo piše Define symptoms. Opredeli simptome. I ja pritisnem glavobolje, pritisak, pulsiranje i tako dalje. Neke stvari ne mogu da spavam. I kad ja opredelim to, pritisnem Heal. Taj sam software već u svom paketu ima, on momentalno pušta meni, šta on pušta? Programirano je 0110. Da li u vizualnoj formi ili zvučnoj formi, to je relevantno. Sve što treba da radim ovako da gledam. Evo, kroz moje oči sve to ušlo unutra i za neko vreme on piše meni Congratulations, you've been healed. Čestitam, vi ste se izlečili. Ta budućnost nas čeka. Ne tako daleko. Samo za 10-15 godina. A ja pokušavam već to da stvorimo. Hvala.